I ljudi, prije ovog klipa obavezno idite svi lajkujte dole video, pretplatite se na kanal, pošto vidim da vas dosta klipova mojih gleda, a niste svi pretplaćeni, tako da vam je to sekunda posla, meni mnogo znači. Idemo u video. Ide onog beskućnika, sad ću mi ja ići onaj telefon tamo ukrsti, tako nemam eura više jedem. Vidim ja onaj telefon dosta vredi, a beskućnik. Kod njemu one patike Nike Air 3080. Odi ja sad polako da me ne čuje. A jesam ukrao telefona, gledajte iPhone, Bog te sad, gledaj telefona. Jesu onaj lopov glup, ako utipka napačnu šifru, telefon će eksplodirati. Šta ovo piše da će telefon za 3 sekunde eksplodirati? To izgleda onaj beskućnik neke igrce igra.